Posle duže pauze pred naše kamere je stao i pevač Željko Samardžić, koji nam je otkrio zašto ga dugo nije bilo. Pa dobro, bio sam i zbog korona, sam se sklonio i dole sam dosta vremena proveo u Boki Kotorskoj. Jutro sam došao sam upravo zbog Jasne. Mnogo je volim dugogodišnji smo prijatelji, obećao sam ja da ću doći. Rekao sam mojoj Maji, hajde idemo, čeka nas Jasna, evo došli smo danas tu, za koji dan ćemo vjerojatno dole nazad i mislim da će uskoro biti razloga da se ponovo sretnemo i da časkamo, jer imamo u pripremi dosta interesantnih novih stvari. A onda nam je rekao i kada možemo da očekujemo nove pesme. Mislim da će biti pesma po pesma, ali to je u sklopu albuma, jer zaista smo vredno radili, moj kum Miroslav Stolica, inače moj producent i aranžer svih pesama, je dosta dugo od početka korone pa do sada sve radio i pripremao, baš je trenutno u Mostaru gde u jednom ozbiljnom studiju Pavarotti radi miks nekih mojih pesama, tako da očekujte uskoro neke nove lepe pesme. Željko je ovoga puta kod svoje drugarice i koleginice Jasne Gospić glumio u spotu sa suprugom Majom. Objasnio nam je kako je savjetovao svoju lepšu polovinu da se ponaša u kadrovima. Pa ne, ona je jednostavno žena koja je svesna i mog poziva i uopšte prijateljstva sa Jasnom i sa svim mojim dragim kolegama, tako da predložio sam je da se naravno ponaša kao da su došli kod nas u goste kući ili da smo došli mi kod njih. Tu šta. Jednostavno, mislim da je to interesantno kad se recimo pogleda za neko određeno vreme ili možda lupam sad, kad budu nekad naši unuci posmatrali dok su im deda i baka bili u nekom spotu. To ima svoju priču i to je lepo. Samardžić nam je rekao i da je celo leto proveo u Bokoj Kotorskoj na svojoj barci i da je tamo često pevao. Ja kad sam na brodu i kad sedimo mi pevamo svi zajedno, to je meni zadovoljstvo. Još ako ima neku sluha među njima, pa možda terca, ne znam, ili dopevamo 2-3 glas, puštamo recimo te klape dalmatinske, obožavamo slušati dok lovimo ribu. A kada se dolazi kod Željka na brod, koji su uslovi? Svaki je dobro došao. Ja imam zaista dosta divnih prijatelja dola, ima i među javnim ličnostima i dosta ih je dolazilo. Morate se donese riba, dobro vino, rakija? Nema tu uslova, jednostavno. Znaš, kad nekog pozoveš na brod, to je kao da si ga pozvao u svoj dnevni boravak, u svojoj kući. To je neka određena intima za koju morate biti spremni i za koju morate znati neke najobičnije stvari vezane za brod. Kad se ulazi na brod, prvo pogledate u svoje cipele. Da, tako dalje. Otkrio nam je da će sljedeće godine napraviti čuveni osmomartovski koncert. Pa moguće da bude osmomartovski koncert, ali ne znam u kom gradu. I to se ne zna još uvijek. Za kraj se setio i svog pokojnog prijatelja i kolege Marinka Rokvića. Marinko je jedan predivan čovjek, jedan izuzetan pevač, prijatelj naš, Mostaraca. Mi smo se često viđali, moj prijatelj Dragan Okuka, Tomo Bajević, Marinko i ja smo često gore u restoranu Dragon kod Okuke ili menjali smo lokaciju. Uglavnom, on je uvijek bio srećan u našem društvu i uvijek smo se lepo družili. Tako je bilo i zadnji put letos. Žao nam je svima što je otišao i ne znam, tužni smo zbog toga jako.